prijatelj kanala, Gramno. Prvo si imam Supreme Nexus, odeš omiljeni legendarni igrač, omiljeni challenger, igrač koji bi trebao da uđe uskoro u challenger, ponovo. Moram da vam skrenem pažnju koliko je ova igra u stvari jako zla. I često vrlo nefer i da, ja sam juče otvorio draft chest i dobio sam i bandite, elektrovizard i mogu da idem na level 3 i sve. Međutim, šta? Šta? Ja sam dobio ofer u shopu da kupim log za 60.000 zlata, a log je, znali ne, jedna od dve karte koje meni trenutno nedostaju. Znači, ja bih ga kupio odmah ako mogu i ovu vešticu isto. Međutim, tu se javlja novi problem koji, što mi treba mrtvih 20, 40, 80.000 zlata da uradim sve što u ovom trenutku mogu, a gde ja da nađem 80.000 zlata? Nigde, jer je zlato u šopu preskupo, znači ja sa 4.000 skoro gemova ne mogu uopšte da kupim 100.000 zlata, realno je bacanje para iskreno i da se kupi, jel dobro? Nego moram da igram Grand Challenge, tamo svi koriste onaj idiotski deck sa Battle Ramom, Nightwitchom, Banditom i ostalo, uništem od batina, dobijem 4-5 pobjeda, ono maksimum, i plus što moram da igram 6 sati, vrate, ono da bi otključao, ne znam, 20.000 zlata ili tako nešto, znači što traje predugo i sve, i sad pošten čovek koji čak hoće da kupi special offer i da da malo para i da uloži u ovu igru, zašto da ne, nema, jer special offer ne izlazi, sve su neki gomljivi bili što mi daju 10.000 zlata i neki super magical chest arena 7. Ej, koji će mi to, ja sam arena 11, brate, daj mi nešto pametno. Tako da otvorio sam ovaj giant chest, ali neću iz inata da ga otvorim, zato što ću dobiti 800 golda iz njega, znači crknite Clash Royale-u, neću da ga otvorim, hoću da igram partije mirno, neću ništa da nas otvaram, da nas odbijam da otvaram bilo kakve chestove i morao sam da kuka malo, jer je jako debilno stvarno kasnije dobiti zlato, brate, da ne uzmeš i ne kupiš samo zlato. Jako je glupo kupiti samo zlato, ja hoću da kupim neki ekstra special offer sa 300.000, 400.000 zlata. Ja bi rado to uradio i vrlo rado i kupio, ja što da ne, međutim, oni mi ne daju, oni mi brane, oni ne žele da mi daju da ja kupim taj special offer i ne znam koja im je logika tu, brate, ali to je jako skrnavo, iskreno. Poprilično skrnavo, da li imate problema sa zlatom, da li vam stalno iskaču brutalne kartice u šopu, a ne možete jednostavno da ih kupite, baš zbog toga što... Ubio ovu bre Valkiriju, ne! Ajde promo ovako nešto. Ne, vidi, pojede ih ovaj wizard. Vidio, ne, sve sam bacio, ne, jao, de kula. Koje sranje. Aj, bacio ja svog viza da vidio. Brate, odvali ga, bubri, ovo ima 13. level, brate, karte. Ja ću sad da umrem, 100%. Znači, 100%, ne, bacio sam pogrešu kartu, bacio sam kog rajdera. Ne vredi. Ne vredi, lik me odro, brate, lik me odro. Otkino me. Malo reći da me otkino, brate, malo reći. Malo reći da me razvalio, brate. Otkino me u 30, odavno me neko nije ovako oprao, brate, odavno. Nije me niko ovako oprao od kad sam ja otišao na onaj event u Beogradu i oprao svoje fanove u Spell Soulsu. Znači, sigurno. I više ovaj sad failovo isto. Aaaa, brate, sve imaju karte koje mi ne odgovaraju. Udarit će dva put, a još jednom, neće ni dva put, fail. Dobro, ovaj će ih valjda pobiti, ja. Bravo, care, bravo. Aj, bacio i ovo ovde, ne znam što bacam, ali ajde. Dobro sam bacio, realno, puka je 4 eliksira. A imaju log, brate, sve imaju ljudi, sve, spremno, ja nemam ništa, nemam para, brate, ne mogu ništa da dignem. Level up, ne mogu kupim log, ne mogu kupim Nightwitch, igram igru skoro godinu dana i ništa, brate, ništa. Skino mi, brate, jao, tačno je ova igra, brate, jedan dan ti je super, ekstra ti je lepo, i onda drugi stan skoltaš koliko u stvari sranje. I onda treći dan ponovo dobiješ nešto, ja ću vratno dobiti super magical chest, pošto nisam dobio 100 godina, i onda ću onda za dva dana ponovo skontati kako igra sranje, i tako, znači, ovako. Znači, putujemo, klackamo se, kako debilno, brate, baš debilno. Aj, nemoj da me ubiješ, brate, vidi, ubio me. Ojo. Sad će on log da baci ili tako nešto. Nije ni morao, brate. Nije ni morao da baci log. I kako, aj, valjda će pucat dve kule, a? A nisam ni level 11. Ovo mi je dobar potez bio, sad će da i pobije sve ovako zajedno. Tako je. Tako je. Ajmo ovako, please, molim te nešto uradi. Please. Please, rušim u kulu, nemoj da izgubim opet da se brukam, bre. Ajde, please.
Ajde, please. Još jednom udari, još jednom. A mogo si još jednom, brate. Bacit ću ja vizard, za što da ne. Evo mi goblini, brate, sve može, sve. E, sad ću da bacim Hog Ridera koji preskače log, ide iznad, i ovi dolaze šupci opet. Ne, opet pogrešna karta, šta ja ovo radim, čovječe, šta se ovo dešava? Šta je ovo? Sam ovo ja, brate, ko ovo igra? Ko da nije moja ruka, brate, samo mi pogrešne karte izleću, ovo nešto nije u redu, nešto smrdi ovde. Ima nešto trulo u državi Danskoj. Udrite ga bre, ne, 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 jao brate, brate muzikante, zašto mi ovo radiš, fail, totalni, sad ću ispasti još iz Legendary, moram ja ovo pobedim brate, ne, neću se smiriti dok ne pobedim, mada sam sad iznerviran, ono zašto nemam para i moram da igram 800 sati, Grand Challenge da bi skupio neke love, a 100% neću skupiti 80.000 zlata, danas nema boga brate. Znači kad bi igrao ceo dan posvetio Clash Royale, znači ceo dan igrao Grand Challenge, možda bi skupio 40.000, ali bi potrošio jedno 1000-1500 gemova, da kupim log, i onda bi morao da igram još isto toliko sutra, brate, da bi kupio ove dve karte. Neću, brate, odbijam. Vi nećete meni ucenjivati, brate. Ne. Meni to nije zabavno. Meni to nije zabava, brate. Neću pristati ucene. Ne. Ja sam čovjek koji je rekao ne ucenama. Stop ucenama Supercellu. Stop ucenama Clash Royale-u. Prestanite me ucenjujete. Ja neću ceo dan danas igrati vašu igru. Ne. Odbijam. Ja odbijam. Ja sam čovjek koji je rekao ne ucenama. Pa je sad ovaj potez, ovog ću da istresem iz gaća, gledaj ovo. Čekaj, baci tornado, usreću se. Reci ne ucenama. Reci ne elitnim varvarima. Reci mrzim zep. I sad nemam ništa, brate. Ništa nemam, u ništa će mi kulo. Nemam ništa, ne, pusti me na miru, čoveče. Dobro, udri vizarda, tako je. Uf, koliko su jaki, brate. Koliko me ucenjuju, brate. Koje ucene, kakve malverzacije. A što si bacio ti vizard? Da ćeš da baciš nešto veliko, garant. Sprema nešto veliko. Nešto kuva, nešto se krčka ovde. Nešto se ovde krčka, ja ću baciti bandita, čisto da se ne bi baš krčkao onako jako. Ajde probamo ovako nešto vide za krčkama. E, sad si failovo, druže. E, sad si fail... Ima klon! Ladno, brate, ubiće ga neće nijednom udariti. Inače će mi ovde baciti elitne 100%. Evo ih. Neee! A pazi ga! Što je ostao? Će mi opet klonirati ona govna, brate, smrdljiva. Oće. Dobre, sad možda nema eliksira, brate. Da srušimo osranje. Dobre, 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 drži se za sad se držim, kao se držim. Nešto se kao držim, to, to, to. To, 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 držimo se, sad će opet baciti ove barbare. Smrde barbare, brate, evo ih 100%, 3, 2, 1 barbari, naravno. Pa će im baciti elitnu bazu. Ovako ćemo nešto bacimo. Nema zep, ladno. Jel nemaš zep? Nemaš zep, ladno, brate, nema zep. Ajde, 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 mogu ja to, mogu ja to, mogu ja to, mogu ja to! Aaaa, ladno.
Ne, šta je ovo? Ubi ga, bre. Stani, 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 stani. Ne, Electro Wizard, sve samo to, ne. Mogu da pobedi, ne, Electro Wizard, sam napadam ranije, jao. Jao, mogu sam da pobedim, brate, kako ova igra u stvari. Viš kako bi igra zla, brate, prema meni. A mogu sam da pobedim, brate. Mogu sam ladno da pobedim, brate. Igra je previše zla. Nisam mogao ni da doniram, vidi, a kako skupiti toliko zlata, brate, kako? A zamisli još da ovo tražim u shopu, ovo bi realno mogli da mi doniraju za dva dana. Treba mi 50 mrtvih hiljada zlatnika da dignem ovo, brate, da dignem sranje. A vidi ovo, pazi šta mi stoji, što ne igram više elitne varvare, kažete. Igra elitne varvare, zašto ne igraš, izbacio si ih iz deka, gde su elitni varvari, mamicu im, gde ste, bre? Sad ćete vidjeti, gleo, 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 stavio sam ju, stani. Znači, da ih digne na 12. level, 50.000 zlata, pa ili ja serem zlato, brate, šta ja serem pare, šta to izleći iz moje guzice, brate, gledaj ovo, kako dakle, 4.500 gemova je oko, pazi ovo, oko 40 dolara, brate. Znači ja treba da dam 40 dolara da bi kupio 100.000 zlata, da bi digao 4 smrdljive kartice, brate, na ono. Znači, znaš, 120 dolara mi treba, brate. 120 dolara da dam za ovo sranje, za ovo sranje, i za i ovo sranje, gledaj, a za ovo će mi još i faliti, brate, sranje, ovo će mi faliti opet 10.000 zlata, znaš kada će ovo dobiti. Znači, još, ne do bog da hoću da dignem ovo sranje, pa možda bolje se upucam, brate, bolje se upucam. A chestovi daju zlata ništa, brate. Giant chest da zlata 900. Magical chest 1200. Super Magical Chest 2000, a otvorim Super Magical Chest jednom u 3 meseca, brate. Užasni su, Clash Royale, mrzim te. Mrzite to koje kasnije užasno igrati, brate, ne možeš ništa više. Imam i nemam. Imam, a nemam. Imam, a nemam. Ja ih imam, ali ih nemam. Ali ja ih imam, a nekako ih nemam. I ove imam, ali ih nemam. I ja sad imam. Ali ih nemam. I neću više keljam odo igrice zla jako. Zla ako zla. Zlo. Zlo zla, brate. Možda će biti bolje kad budem level 11. 100% neće. Treće mi 800.000 experience. Nikad neću dobiti level 12. Odo. Igre zla. Ćao, subscribe-ite se na kanal. Ne budite zli. Zašto? Zato što gledate moje klipove. Niste subscribe-ovani. A to je jako bitno jer... Nema odgovor zašto je bitno, ali je bitno, verujte mi na reč. Hvala vam puno, vidimo se uskoro, budite dobri, ćao.